Prvog vikenda avgusta u toku je velika smena turista. Većina onih koji se vraćaju sa odmora koriste poslednji dan za povratak kući. Veliki je broj i onih kojima je Srbija samo tranzitno područje, pa se na graničnim prelazima čeka i po nekoliko sati. Na graničnom prelazu u Batrovci je naša Jovana Štetin. Jovana, kakva je situacija i koliko dugo se čeka? Roksanda, slobodno možemo reći da je situacija uzavrela i to zbog kombinacije betona, visokih temperatura, ali i višesatnog čekanja. Konkretno ovde gde se mi nalazimo na graničnom prelazu između Srbije i Hrvatske na Batrovcima, situacija je bolja nego juče, odnosno čekanje na ulasku u Srbiju je između 2 i 3 sata, dok na izlasku iz Srbije se čeka svega nekih 15 minuta. Svakako, oni koji su se zatekli u ovoj koloni koja se nalazi iza mene negoduju, nisu navikli, kažu, da čekaju uopšte, ali jednostavno moraju se pomiriti sa tim da ovo zaista jeste prvi vikend u avgustu i da on jeste frekventan. Ovo je drugi najfrekventniji trenutno granični prelaz u Srbiji. Kao što znamo, prvi je Horgoš. Na njemu je takođe situacija bolja nego juče i tamo se čeka negde između 2 i 3 sata. Takođe popularni ovih dana zbog odlaska na godišnje odmore jesu granični prelazi između Srbije i Makedonije Preševo, kao i granični prelazi između Srbije i Crne Gore. Međutim, na njima je trenutno svega nekih pola sata zadržavanje, tako da nije strašno, ali svakako apel onima koji idu na more ili koji se vraćaju sa mora jeste da nikako ne koriste ove glavne prelaze, već da se naravno posude alternativnim. Studio? A šta kaže granična policija? Gde je problem? Oni kažu da problema nema, da jednostavno mora ovako. Takođe kažu da su svi njihovi zaposleni trenutno u punom kapacitetu. 6 traka je otvoreno ovde iza mene na ulasku u Srbiju i jednostavno zaista sve brzo funkcioniše. Glavni problem je doći do granice. Dakle, glavni problemi se stvaraju u kolonama koje se nalaze ovde sa desne strane i donekle srpska i hrvatska granica u ovom desnom pravcu jesu spojene. Takođe u policiji kažu da ne mogu da predvide da li će ovako biti i od početka radne nedelje, tačnije sutra od ponedeljka, jer je ovo leto nepredvidivo, kako kažu, zbog toga što je sezona kasno počela, čini im se da su ljudi kasno krenuli na godišnje odmore, kao i da su državljani zapadne Evrope kasno krenuli ka svojim domovinama, tako da zaista ne mogu da kažu da li će ovo biti i sutra, ali se svakako u toku današnjeg dana i u toku popodneva nadaju da će čekanje biti svedeno na svega sat vremena. Mi smo danas naravno ceo dan ovde, razgovarali smo i sa onima koji se kuvaju u svojim kolima, ali i sa policijom i evo šta oni kažu. Šta nam je činiti? Koliko dugo čekate? 2 sata, ovo je nevrovatno. Ovo je tek prva nedelja odmora, a ljudi na granici je mnogo. Ovdje smo već 3 sata. Sramot. Haos. Treba sebe se stidi ovdje. A je li toplo? Pa evo, pogledajte klinici iza. Ima u klima, ali džabe. Haos. 2 hours. Čekam 2 sata. I wait here. Is it hot? Very hot. Da li ste nervozni? Prego? Are you nervous for waiting? No. Ne, stigao sam. I ok, I am čekam. Arrived, ok. Trenutno se radi minimum granične kontrole po članu 29 zakona zaštite državne granice i nadamo se da će u skorije vreme biti maksimalno smanjen broj čekanja. Da li može još nešto da se uradi da ovo brže funkcioniše? Ljudi voze kroz Evropsku uniju bez ikakvih granica i onda po nekoliko sati provedu ovde. Trenutno po zakonu Republike Srbije ovo je najbrža kontrola koja može da se izvrši. Ali i dalje traje? I dalje traje. Dobro, koliko traka ima na izlasku u Srbije? Na izlasku se čeka oko 10 minuta, rade 2 izlazne trake, tako da na izlazu nije nikakva guša. Evo vidimo, prave se veće kolone kamiona, ali kažete da je ova sezona nepredvidiva. Šta očekujete od početka radne nedelje? Pa nadamo se da će biti manja gužva, manje čekanja. Sad se zavisi, ne možemo ništa predvidjeti baš toliko tačno. Kada reč o putnim pravcima u Srbiji, na njima nema gužve, ali bi opterećenje saobraćajnica moglo da bude veće zbog povratka sa godišnjih odmora. Na Ibarskoj magistrali nalazi se i naš Nikola Vukomanović. Nikola, kakvo je stanje? Ima li gužvi? Roksanda, moram da ti kažem, i ovde je velika temperatura, ali za razliku od onoga što smo videli iz priloga naše koleginice Jovane Štetin sa granica, ovde apsolutno nema nikakve gužve, pa čak ni na
onim delovima koji se tiču, dakle, samog ulaska u Beograd. Dakle, ovo je kraj Ibarske magistrale, ulazak u Beograd. Očekivalo se da će veliki broj vozila da se vraća i da prolazi kroz bukvalno Beograd nadalje, da se račva da ide ka ostalim delovima Srbije. Međutim, kao što vidite, nema po koji kamion, nekoliko automobila, autobusa i to je to. Ali ne treba to da nas zavara. Svakako se očekuje i veća gužva, pogotovo narednih dana. Naravno, počinje Guča, počinje Sabor, gde koji privlači godinama veliki broj ljudi, kako iz Srbije, tako i iz inostranstva. To će biti narednih 7 dana i u tih 7 dana opterećenje saobraćajnica poput ove Ibarske magistrale svakako će biti veće. Nadležni u Automoto Savezu Srbije kažu da apsolutno nikakvih zadržavanja nema ni u ostalim delovima zemlje, pogotovo u onim delovima koji vode ka moru, ali i ka banjama, i da u tom smislu vozači mogu samo pametno da planiraju svoje vreme i da kreću tako da izbegavaju velike vrućine. Vrućine su zaista veliki problem, ima veliki broj kontrola policije koji će sprečavati sve one koji bi eventualno pod dejstvom alkohola hteli da sednu za volan, ali vozači, budite na oprezu, temperatura može poprilično da utiče na vašu koncentraciju, samim tim i da dovede do nekih većih problema. Studio.